Večeras, kao što svi znaju, održava se emisija Pretres nedelje sa Milanom Miloševićem. Voditelj zadruge je objavio Instagram story pred ulazak u Šimanovce, gde se nalazi Bela kuća i gde će večeras do kasno razgovarati sa takmičarima o raznim aktuelnim temama u imaginarijumu. Večeras Pretres nedelje, napisao je Milan Milošević snimajući se pred polazak, a mi ćemo vam preneti sva dešavanja iz Bele kuće.